Rekao sam da neću više da reagujem, ali zato što je ovo, ovaj klip, ono, radi se malo o meni, tako da mislim da je red da prokomentarišemo. Kažem, mislim, i opet, ja sam rekao, kako se zove, neću više da reagujem na nju, da ljudi više ne mogu da pričaju, jel te, da ono, ne mogu da je prebolim, vamo, tamo, bla, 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 ili šta sad pišu? E, šta? Kaže, gledat ćeš ti njene klipove, ali kao nećeš snimati. Ne može čovjek ništa, te bro, ono, ljudi su, ja ne znam zašto ljudi imaju tu potrebu da ono neko pobedi u raskidu, opet pričam to po koji put, ali mi je to odvratno, razumeš, jer ljudi samo žele neku svađu, razumeš, ne mogu dvoje ljudi da se rastave, a da ljudi ne traže da se poubijaju. Evo recimo, sve komentari fini video, komentar jedan koji mi je ono šok bomba. Koliko je ona poniženja javnog pretrpela i dalje ima više poštovanja prema njemu nego on prema njoj. Podložna njegovoj manipulaciji baš. Razumeš, Dejana je neka ono nezadovoljna nedojebana kurvetina koja, brate, živi od toga da se drugi svađaju i da se raduje tome zato što njen život je, razumeš, tužan i bedan i gleda Zadrugu, verovatno, zato što ono, ljudi koji gledaju Zadrugu su nezadovoljni svojim životom i onda jednostavno vole da gledaju drugi kako se svađaju i kako se kunu, da shvate da njima nije toliko loše, razumeš, kad vide one bednike tamo što se ponižavaju za pet glava, razumeš. No hate bole, ali, znaš, ono, malo smanji za drugo, da vidite, brat. Ne, gledaj. Ubio te ovde, brat. Ne, ovde je bilo one shot. Ja, bura, znam ja. Ljudi, pola gleda za drugu, ja ne verujem! I zna sve šta se dešava, buraz. Ajmo svi u četu kurat za bolet. Ajmo da gledamo ovo, ja jedem, gledamo, komentarišemo, pričamo, volimo se, GG. Daj share sam. Moje logo. Bravo, da možeš da gledaš na kasni live par sekundi šta. Najjače. Realno. Prvo ti kažu, reaguj na njih video, posle pričaju kako ti devojku ne ostavljaš na miru. Da, vokalno. A nema, buraz, na kraju dana koga boli kurac, radim šta hoću, tebra, moj je live. Imamo pregleda masu. Ja sam pokazao da bez Anje imam više pregleda nego s njom. Hvala lepo, doviđenja. Najjače, sad će pišu, on je bio već samo zbog pregleda. Najjače, ajmo. Šta muškarci? Čekaj! Čekaj, bre. Da sluškamo. Muškarci više padaju na izgled. Ovo je kao intro. Vreme za 24 sata kao Anja Bla 2. Oh. Ajde, nastavljaš devojku na miru. Ili to, ili 24 sata kao Jelena Karleuša. To bi bilo ludilo mozak. Ćao svima i dobrodošli u novi video. U današnjem videu se spremamo zajedno za... A lepa je ona devojka bez šminke, ja sam to sad skonto. Rešće sad kao daš. Prvi date, šminkamo se, oblačimo se i ja vam malo kao dajem savjete kako osvojiti muškarca. Priste. Inače, godinama unazad, stvarno, ali zaista sam dobijala dosta poruka na ovu temu. Djevojke su veoma često znale tako da mi pišu neke njihove situacije, pa da im ja odgovorim da... Da ja snimim klip kako osvojiti babu. Kako smo ti lepo. Ko napiše 24 sata kao lepo Lukić, sve ih pobanujte. Da im pomognem, da im dam moje mišljenje, tu i tamo ja nekoj odgovorim, ali naravno nisam mogla svima da pišem. I uglavnom sad sam malo inspirisana time, hajde da ja kažem neko moje mišljenje. Sve proizvode koje budem koristila ću sa strane da vam pišem. E, prva stvar, odnosno tema o kojoj ćemo da pričamo, jeste izgled, koliko je bitan i da li je presudan. Bitan najbitniji. Izgled je naravno bitan, to je nešto prvo što primijetimo kod suprotnog pola, iako mogu da 100%... Poznata scena. Ljudi, šalim se, moram malo bacam fore, nemojte joj hejtujete odmah, ajde, relax. Garantujem da je djevojkama manje bitan nego muškarcima. Maco, smetaš mi, Maco. Ne možeš tu da... Čekaj, ovo Mile opet banuje ljudi. A ne, dobro, banuje je dobrog čoveka. Da. Ja moram u svaki klip da dođe. Ajde, briši. A Tedi mi majke mi, evo ruku na krte, meni Tedi nedostaje. Ja sam njega mnogo, mnogo, mnogo...
Jel imamo kodove? Imamo. Ja sam Tedija majke mi mnogo zavolao, brate. I iskreno moram da budem. Tedi mi nedostaje tebra, zato što sam ga zavolao. Ja jebi ga, volim sve životinje, znaš. I onda mi je Tedi baš prirasao srcu, razumeš? I ja se stalno mazio s njim. On je dolazio kome, recimo Anja ode na putovanje, Tedi dođe da se mazi sa mnom. Da kupim tebra onu mačku što je ošišana ko muda. Ono egipatsko. Znaš onu, da, kao u Kleokatri, brate, što je. Da, brate. Zamisli, bura, uzmem, brate, onu mačku što je kao mudo. Obije kod mojih roditelja, jebi ga, ono, 2 godine bio kod njih, brate, sad je bilo idiotski da ga uzimam nazad. Te, bra, ma nema smisla. On ih je zavoleo, to je njegova porodica, razumeš? Misli, dalje on mene prepoznaje. Kad ja dođem kod mojih, obije ovako se izvrne na leđa, i čeka ako ga počešem, jer to smo uvek radili, jer ja kad god se vratim kući, on legne na leđe i ne možemo da nastavimo dalje dok ja njega ne počešem po stomaku. I samo za mene to radi. I ono baš mi laži, ja raspakao ti se ga pričao o tome. Ali ja ne živim život sada koji je prikladan, kako zove za psa, nisam podsjedan gajbi, obi bi bio usamljen da je ovde, a moji roditelji ga vole, viđam ga često, vole ga, paze ga, maze ga, šetaju ga, sve full, znači, vode ga u selo, od 4-5 meseci već živi na selu, te bra, to je život za psa, taj pas živi ono kao nikad do sad, stvarno, i nikad ga ne bi dao da nisam znao da će mu biti bolje, ali opet kažem, nisam ga ostavio zato što sam hteo, nego zato što da ne pričam sad. Mama radi, ćao. Muškarci više padaju na izgled, a mi više padamo na riječi. Zato muškarci više lažu, a žene se šminkaju. To sam negdje pročitala i to je najveća istina na svijetu od prilike. Koliko god da je izgled bitan, nijednom normalnom i kvalitetnom muškarcu, po meni, neće biti presudan i nikad neće za nešto ozbiljno i za... On nije u pravu, zato što... Ja recimo... Znaš, ne bi mogao da budem sa devojkom koja mi nije izgledom onako ludilo mozga, razumeš? To je prva inicijalna reakcija. Ako je dobra riba, okej, okay, ajmo da pričamo. I onda vidiš da li je idiot ili je pametna, zanimljiva devojka, razumeš? Ali kao, ako nije dobra riba, šta ima ja s njom da pričam o nekom braku, razumeš? Ono, jeste malo površno, ali sorry guys, moji su standardi, znaš, ono... Naravno, sad idu komentari na TikToku, Anja, spasila si se, ajmo dalje. Izabrati neku djevojku, samo zato što je lijepa i zgodna, već traži neke druge kvalitete. Kupila sam po prvi put neki Dior puder, košta 8000 i bolje bi mu, kako se odvara, i bolje bi mu bilo da je dobar, nikad nisam imala, tako da sad ćemo da ga testiramo. Tako da možemo da se složimo da je izgled bitan i lepa, treba Lukić, da se trudite i da radite na Buras. Sebi i da budete sebi lijepe. Vi da znate, vi da znate šta znači iskustvo. šalim se, ljudje. Nije mi spalo. Postoji gomilu prelipih, prezgodnih djevojaka i nećeš nikome biti posebna samo zbog toga. Tako da definitivno... To jesiš ja. Nije sve u izgledu, nije sve do toga koliko imaš dupe, koliko imaš sise, koliko si lijepa. To je ogroman plus. Pored toga mora biti zanimljiva. Kao što je djevojka plus da muškarac zarađuje više. Mora biti zanimljiva, duhovita, pametna, razumeš, džabe što imaš do pengaru kad si ono, kad je mozak u dupetu, razumeš? Ono. A izgled privuče, ali mora, brate, da ga zadržiš nekako. Da ga zadržiš? Da. Izgled. A šta ti zadržavaš, Ljafe, ljubite, brate? Dak. Pa ništa, brate. Hoće da ga zadržiš. Ispuha, ispuha, kuta. Ja bi da ga zadrži malo, a? Što si tako, brate? Kao plus da im djevojka prelipa, preskodna. Inače, ovaj puder kida. Bukvalno najbolji puder do sad koji sam imala. Iskreno, dosta puta sam čula za priču o tako nekih drugarica, kako poznaju neke djevojke koje su ekstremno lijepe i zgodne i čudno im je što one nikad nisu imale neku ozbiljnu dugu vezu, zašto niko nije lud za njima da im skida zvijezde s neba, jer su one, wow, tako top ribe fizički. A to je zato što očigledno nemaju ništa drugo da ponude sem tog izgleda. A isto tako, veoma često čujem od nekih djevojaka da komentarišu nekog lika. Jel, zamisli, brate, dobra riba, loše puši kurac. Čemu? Vidi ga top frajer, znaš koliko on ima para, a žena mu bez veze. Prosjek, nije neka riba, nije neka ljepotica. I ja to kad čujem, meni se želudac okrene. I na to uvijek imam jedan te isti komentar, a to je da čovjek očigledno nije najbitnija stvar kako mu žena izgleda. I on sigurno želi da ima što ljepšu i zgodniju ženu pored sebe, ali ljepota je svakako prolazna. I najveća ljepotica na svijetu će u jednom trenutku da ostari. I s čime ćeš ti da živiš? Živiš sa tom osobom. Bitno je da ona tebi... On nađeš mlađu. Šalim se, ljudi, relax, relax, ajmo malo relax, no hate. Dogovara da je dobra osoba. Muškarac koji izabere da bude sa nekom djevojkom u vezi. Ja, ali ti baš imaš personality, bože me sad čuje.
Jel to za nju priča iz mene? Ja imam personality, ono, ISKR, ja sam pregotivan lik. Samo na osnovu fizičkog izgleda, a da mu ona ne odgovara u nekom drugom smislu, je isti kao i djevojka kad izabere muškarca samo zbog para. Znači, identična stvar. Tako da po meni, svi likovi koji biraju djevojku samo na osnovu fizičkog izgleda zaslužuju da imaju djevojku koja bira muškarce samo na osnovu toga koliko ima para. Istina, slažem se. Druga tema o kojoj ćemo da pričamo jeste možda i najvažnija, a to je da budete ono što jeste. Šta po time mislim kad kažem... Moram ovo prokomentarišem jer ljudi su podivljali za Lepu Lukić. Moram da prokomentarišem. Imamo ovdje još neke reakcije posle, ali nećemo to danas, to će sutra, alo. Ona me vozi 300 izgleda ko Lambo. Hoće neko da mi objasni zašto je ovo postao najviralniji trend na TikToku trenutno. Zašto je ovo postao najviralniji trend, Burez? Šta je s ljudima, alo? Kapali ste se što? Da pojačam mikrofon, kažete, a? Mogu malo. Burac! Gledaj ovo! Zbog nesmrtne ratovi! Smrt, Burac. Ono, pakao. A te bra, šta mi uradi Jelena Karleuša? Jel ono moguće? Znači, uvalila mi kurčinu i po jebote. Ja ne znam, ne znam šta je bit te bra da me onako namesti, brate. What the fuck? Kako me kari, upropaštavaju me? U teretani danas svaka riba! Opa, Lepa Lukić, a? Ja rekao, je moguće ovo, Buraz? Sad svi misle tebra da ono... Ma da jebi ga, bolje da budem, da jebem starije ribe nego maloletnice. Realno tebra, kad pogledaš malo bolje. Bolje bakica nego šakica. Pa bolje bakica nego šakica, realno, Buraz. Da treba da budete ono što jeste, bukvalno samo budete ono što jeste. Nema potrebe da lažete sa koliko njih ste spavale, da li ste s nekim bile ili niste, ako vas to dečko pita. Ako vi ne želite da kažete, na primjer, sa koliko njih ste spavale, radije recite, ja ne želim to da ti kažem, smatram da nema potrebe o tome da pričamo, mene ne zanima sa koliko njih si ti bio, nema tebe šta da zanima sa koliko njih sam ja bila. Loše razmišljanje. I okej, okay, ako se njemu ne sviđa taj odgovor i on... Zato što... Opet se vraćamo na to da je muškarcu mnogo teže da bude sa devojkom nego devojkom da bude sa muškarcem. I devojka koja ne bira je najgora stvar ikada, razumeš? Muškarac koji ne bira džene, razumeš? Opet on mora se trudi oko riba. Dok devojka samo ono raširi noge i džiđi. Tako da, devojka koja ono, recimo, bila s njih 10 i onda je sramota da kaže dečku da je bila s njih 10, automatski je red flag, zato što, brate, započinješ odnos na laži. I kao sramota te da kažeš, nećeš da kažeš istinu. Znači, moraš da lažeš. Recimo, nisi bila sa 10, bila sam sa 3. I onda, dečko, posle 2 godine saznao si ti bila sa 10, liko non stop mu javljaju, razumeš, ja ovo, karala s ovim, karala s ovim. I čao, Burez, ne može taj odnos da uspe. Mora bude sve iskreno i transparentno. Možda nekome, možda nekom liku ne smeta što mu je riba bila sa 10 likova pre njega, nekome smeta. Ali svako zaslužuje da zna istinu. Razumeš, jel se slažete sa mnom, GG. On zbog toga ne želi nešto više s vama, šta vas briga, bolje i to nego da kažete ti si mi drugi. A on, na primjer, zna s kim ste sve i sa koliko njih ste bile. Ja ne osuđujem da vam je neko ne shvati pogrešno. Nema poente graditi potencijalno neku budućnost i odnos na osnovu laži. On, na primjer, ne voli da izlazi, ne voli da pije, nikad u životu nije probao cigare. A ti, na primjer, jesi, što sad ti treba da lažeš i da mu kažeš ja obožavam da sjedim kod kući, da ne radim ništa, nikad u životu nisam izašla u klub. Ne, budi ono što jesi, kaži ono što voliš. Ako te on ne prihvati takvu, ima neko ko hoće. Koja je poenta graditi neki odnos na osnovu laži? Kad tad će ta osoba saznati neke tvoje laži i više ti nikad neće vjerovati? Istina. Ili je veoma mala šansa da ti povjeruje. I nakon godinu, dve, ti više vjerovatno nećeš baš moći da se pretvaraš jer si se lažno pre... Moderatori, aktivirajte se malo, ajmo. Sad sedite tu i gledajte, ajde. Idemo. Banana.
predstavila i na površinu će kad tad da ispliva ono što jesi. I do čega onda dolazi? Dolazi do toga da se vas dvoje volite, da je vama lijepo, ali da više ne možete da funkcionišete jer ti pokazuješ svoje pravo lice. Isto ovo važi za muškarce. Nemojte se dakle lažno predstavljati samo da biste osvojili neku djevojku. Osvojit ćete je, ali kasnije, kao što rekao, kazat ćete kad tad svoje pravo lice i onda ćete se razići. Zato je ona, kažem devici, pokažem devici da sam džukela, pa ona nek bira će bude sam ili ne. E sad, ne treba ni da vam bude izgovor uvijek, e pa ja sam takva, prihvati me takvu. Pič pa je izi baka, what the fuck? Ako ste svjesni da možda neko vaše ponašanje ili postupci nisu okej, skroz je normalno i odraslo da razmišljate u smjeru da želiš to da promijeniš. Ali ne treba da mijenjaš neke stvari koje prosto nisu loše u vezi tebe. Ne može svako svakome da se svidi. Tako da, kako osvojiti svakog muškarca? Nikako. Nijedna djevojka, ni najljepša, ni najzgodnija na svijetu ne može osvojiti svakog muškarca. Može možda biti s njim na noć, ali ne može da ga osvoji. Ne može ni svaki muškarac da osvoji svaku djevojku. Kao što ni mene ne može da osvoji svako, ne mogu ni ja svakog da osvojim. Realno može svakog da osvoji, da se ne lažemo. To je skroz normalna stvar. Šta više, veoma je teško naći da ti neko odgovara. Svako svakome ovako na prvu može da se svidi, ali kao da tu nešto bude više, da se stvarno radi neka ljubav, neka povezanost, to je bukvalno preteško. Dalje, ne dopustite sebi da budete rezervna opcija i da se petljate sa likom koji je izašao iz duge vese. Sve je okej. Okay. Ova priča slučajno za neku devojku, razumeš, koja je nešto planira sa mnom i kako zove, ako se pojavi neka, ona ju kaže, e, samo da znaš, ona izašla iz duge veze, ono, ne nadjej se. Znaš, ono, obezbeđuje se. Ako vi želite da se zezate, ne planirate ništa ozbiljno. Ali, ako vi želite nešto ozbiljno sa dečkom koji izašao iz duge veze, bit ćete samo povrijeđene i ništa više. Rijetko kad se dešava da i djevojka, a pogotovo lik, kad izađe iz duge veze, se magično zaljubi u nekoga u roku od mjesec, dva, ljudima nakon duge veze treba dosta vremena da jedno drugo prebole. I započinjate. To jeste, ali gledaj šta je fora, jedino kada se neko smuva sa nekim posle duge veze, to postoje dva razloga. Ili ne može ta osoba da izdrži da ne bude u vezi, ili je u vezi prebolela tog nekog i našla drugog i zato je ono, odmah se smuvala sa drugim. To su dve situacije, kako zove, za koje ja smatram da mogu da se dogode. Da se neko smuva posle veze. Posle duge veze odmah. Zašto ona daje savete, ne kontam? Pa zato što ono... Može joj se. Može joj se, otprilike. Šta sa muškarcem, kao što rekao, ko izašao iz duge veze, samo može da bude loše po vas, možete mnogo da budete povrijeđene, jer će oni vjerovatno mnogo da vas lažu i služit ćete im zapravo samo kao utjeha. Meni se desila situacija kad... Ako ima neka uteha, baka prasa Instagram, izvolite. Sam imala do 18 ili 19 godina, zaljubila sam se drugi put u životu. Imala sam jednog dečka dugo i onda sam se drugi put zaljubila. I šta se desilo? Zaljubila sam se u lika koji je bio 4 godine prije mene u vesi. Ali ja to nisam znala. I mi smo se dugo viđali. I ona to bila su nekim pre mene, what the fuck? Najjače! I sve je to trebalo kao da bude ozbiljnije, da mi budemo u vezi. Ja uopće neću da nabrajam šta je on meni sve pričao i... Ona ga serija, brate, i ti s njom, brate! Ja ti sada dajem besplatni životni advice! Besplatne životne savjete, ja sam, brate, mator, ja imam 28 godina, ja sam stariji od većine ljudi koji gledaju ovo. I to ne govorim sa ponosom, to govorim sa velikim bolom u svojoj duši, zato što sad kontavam sa sve matorima, torika mi neko kaže kao 2002. Ja reko kidara, a nije to kidara, 22 godine, ja sam mator, tebra. 28 godina, tebra, ja sam mator. Žekso, obrenovam, obrenovam. 10 evra, kaže, ajmo jedan live sa Đokovićem. Bilo bi lepo, bilo bi lepo. Tako da, slušajte moje savete, pogotovo slušajte Pečurkine savete, jer on ima 30 godina više od mene. Da, sve što vas zanima ja. Ali naravno, od toga ništa na kraju nije bilo i ja sam saznala da je on izašao iz duge veze i meni je sve bilo jasno. I ja sam tu bila kao povrijeđena, mada zapravo nisam nešto specijalno ni bila povrijeđena. Zašto? Zato što zapravo ni ja nisam tog prvog dečka sa kojim sam bila 4 godine prebolila. Ali sam nešto naučila, a to je ovo što vam pričam. Malo ću da skrenem sad s teme i da se oglasim po prvi put na temu Bogdana i... Evo mene, ljudi, evo mene! Ajmo! Ajmo u četu, ja me isprozivala.
ili je pričala lepe stvari. Ljudi, je li hate ili no hate, što mislite? Pa mislim da nije, bre. Ja mislim da nije. Ja čuo da je ona pričala lepo, lepo za mene, da me respektovala. Što bi bio, brate, hate? Bogdana Ilića. Nema, nema, dobro je, dobro je, ajde sad ćemo i njom. Mene i u kakvim smo mi trenutno odnosima. Dobro. A zašto? Pa zato što privatno nije baš onako kako to javno djeluje. Iako je on mene razočarao, ne mogu da ne kažem da mi je malo žao koliko ga ljudi maltretiraju po komentarima. Respekt! Respekt! Stvarno jest ono, ove pijavice koje su zakačile na to koje hoće da bude svađa posle raskida. Stvarno su naporni ljudi u pičku materiju. Znači nisu ljudi. Većina su ono, neke ono nedojbane žene, razumeš ono. Svi su vidjeli da on mene veoma često komentariše na live-ovima i u 90% Kad? Ne znam čemu se radi. Čeva je sve veoma lijepo, podržao je moj fitness program koji sam objavila, podržao je što sam krenula da snimam za YouTube, tako da ovim putem tamo... Jel da? Jel da? Buraz? Samo ono pozitiva, Buraz, i respekt, jel da? Tako je. Pozdrav, brate! Hvala za 30 evra, pičo! Tebra, ovaj bata kakav je fade odradio, Buraz, u Crnoj Gori? Respekt za brata, znači, stvarno respekt! Hvala tebra za 30 evra, ljubite! Tič, bra! Sve mi malo da stišemo. Pa ajmo da gledamo. Pa se zahvalim na tome. Tu i tamo se desi da on ima neke fore koje meni baš nisu smiješne i smatram ih nepotrebnim, ali... A jebi ga, nekad moje fore nisu smiješne nikome, to ih ja opet bacam. Nije nešto ni da mu mnogo zamjeram, zato što ja znam šta on privatno misli i znam i tekako da on ekstremno odvaja poslovno od privatnog. Ono što želim da kažem jeste da smo mi privatno u dobrim i korektnim odnosima. To kažem zato što javno ponekad djeluje kao da on mene proziva i kao da je zao prema meni, što baš i nije tako. Ja znam da je on prva osoba koja bi mi pomogla i učinila nešto, evo sad da mi zatreba. Tako... Istina. Istina živa, razumeš, ono jebi ga, znaš, da i treba nešto ono da gori, ja bih prvi pomogao, to stoji, znaš, ono, jes da se ne čujemo, znaš, čuli smo se sad, ono, skoro kad je bila ona mini dramica, kad je ona komentarisala, pa smo se posađali nešto malo, ali inače se ne čujemo ovako, ali, brate, da i treba nešto, stvarno bih pomogao, brate, nemam razloga, Buraz, da se pravim da nije bila deo mog života, ono, 4 godine, razumeš? Da, malo mi je žao što ispada toliki negativac, jer nije. Desilo se par puta da sam i ja njega provocirala, što javno, što privatno, pa se on razvesti na mene, pa krene da lupeta gluposti. Onda skontam da je malo pretjerao, onda ja skontam da sam možda i ja malo pretjerala u nekim stvarima. I j**i ga, grešimo oboje, nije nam lako. Na kraju dana jedino bitno da ni on, a ni ja nemamo istinski lošu namjeru jedno prema drugom. Istina. Jebi ga, vrati, ja se iznerviram, planem, kažem nešto što ne mislim, onda mi poslije bude krivo, razumeš, čemu svađanje, čemu ono... Da se prozivam sa svojom bivšom, razumeš, ono... Realno, nema razloga da se svađamo i da se prozivamo. Ja to smatram i onda zato ono me i povredi kad ona dođe tako napiše. Ona preozbiljno shvati moju zebanciju i onda skapira tera da ja stvarno nemam lošu nameru. Razumeš? Ali... Jebi ga, razumem i nju, znaš. Nije ni njoj lako, a nije ni meni Buraz, razumeš? Jebi ga, ono, ipak su bili zajedno koliko dugo Buraz. Ove priče je da ja ne uživam u tome što vi njega vrijeđate zbog mene, ja stvarno ne priželjkujem nešto tako. Ne uživam u tome što vi lošu namjeru jedno prema drugom. Pojent ove priče je da ja ne uživam u tome što vi njega vrijeđate zbog mene, ja stvarno ne priželjkujem nešto tako i ne želim mu ništa loše. Respekt! Mi nismo neprijatelji i to se nikad neće desiti, iako bi to možda mnogi voljeli. I jest istina! Ne započinji ništa sa nekim denom... I istina živa! Ljudi bi najviše voljeli da se Anja i ja sad poubijamo, brate, ali ništa, brate. Dečkom, ako si u vezi, nikada te neće cijeniti i vjerovatno ti nikad neće vjerovati jer zna da si...
prethodnog dečka varala sa njim. Dešava se naravno i da takve veze funkcionišu, nije ovo neko univerzalno pravilo sad što vama ja pričam, to je neko moje mišljenje i mišljenje generalno ljudi za koje ja smatram da su ispravni i kvalitetni ljudi. Hvala Drita, nego nije se čulo Drita nego možda... Zajače! Ima nekih izuzetaka, naravno, ali nešto što se dešava veoma rijetko ne vrijedi toliko... Realno, dobro, čuli smo ono što nas interesuje. Ej! Jo.